mislim da je plaketa Neši Paunoviću nešto što je on odavno zaslužio. Mislim da je ono što je on uradio moglo da bude i nagrađeno, ali znajući kakvu on energiju ima, ne bi me iznenadilo da se naredne godine ovde vidimo i da on bude dobitnik nagrade Dejana Anastasijević. Mislim da je izuzetno važno da i da je na ovaj način primećeno šta je kolega Paunović uradio tokom akcidenta o kojem je zapravo izvestio celu zemlju i time pokazao koliko je veliki značaj lokalnih privatnih medija. Kada su svi učutali koji imaju neuporedivo veće resurse, koji imaju neuporedivo veće budžete, on se pojavio i uspeo da izvesti celu Srbiju i da zapravo posrami sve velike sisteme koji su o tome ćutali želeći da zabašure ovaj ozbiljan akcident. U tom smislu je veoma važno da takav njegov napor i profesionalni doprinos bude primećen i na ovaj način su se spojile dve stvari, a to je da bude u prvi plan istaknuto to što je on uradio pre nekoliko meseci, ali i da se na posredan način oda priznanje za sve ono što je on uradio za nezavisno i profesionalno novinarstvo prethodnih decenija. Tako da mu još jednom čestitam i nadam se da ovo nije nikakav kraj, već zapravo novi početak i dodatna motivacija da on nastavi da radi na onaj način koji ga je proslavio i koji je učinio njegov medij prepoznatljiv van granica Pirota.